Dobro jutro. Kada ćeš jednom istinu da kažeš Milici, a ne da je samo lažeš i da se igraš sa njenim emocijama? Ona je zaslužila istinu da sazna. Dobro, najmanje je problem da Čekajte, ljudi! Ajde, čujemo Marka! Najmanje je problem da ja to njoj kažem. Ovako, što, znači, to mogu da uradim, ali u suštini ovako, distancirao sam se od svega toga, s Majom... Kad će Milici da, da kaže istinu? Pa evo sad nekaj. Evo, ajde. Možeš sad da je kažeš? Ne, ja to volim da kažem ovako, oči u oči, i to je to. Ba, znači, možete da, to možeš da čuje. Kako? Što ne, najmanje je problem da, da kažem bilo što, znači, to naravno da mogu uvijek. Bez problema. Tako da, u suštini, i vidi se da se distancirao svega toga, da sam smajao najviše vremena prodima, još nije od sinoć, tako da... Šta bi rekao ti evidentno. Šta tu može da joj kaže? E, Milice, malo sam se igrao ili... To što, će da, to što bih joj rekao, reću je ovako, u četiri oka. Ne, nego ono, onaj stereotip na kraju, znaš, mi nismo jedan za drugog. To sve čeka... Ja znam unapred priču, znaš, Milone. Znaš, vidi sam, ti si dobra devojka, slatka si, zgodna si, a znaš, nisi za mene. Nije do tebe, do mene. Joj, pa to čeka 98% svih žena na svetu. Što ne porazgovarate posle emisije? Da, to je najbitnije. No, možemo porazgovarati. Dogovorili ste se u ponedeljak. O ekonomskoj krizi u Ukrajini. Posle pretresa neće. Taj razgovor trajati pola sata, trajaće... To koliko može traje? Jedno, brate, da dobro, može, nije može, okay. Nikak problem. Ti si spremna, jesi? Za šta? Za razgovor posle emisije. Milane, pa meni je sve jasno. Ja, okej, drago bi mi bilo da čujem od njega, ali meni čućeš je sve jasno. Od njega lično. Okej, pitanje za Veljka.